Kada govorimo o kreativnosti, možemo da kažemo da je to čovekova sposobnost da stvara novo. To je čovekova životna potreba, to je zadovoljstvo, radost, to je jedan od najvažnijih uslova za životnu sreću. Škola može uspešno da podstiče i razvija kreativnost kod mladih i kod nastavnika, a može i da je guši. To najviše zavisi od nastavnih metoda. Pokazat ćemo jedan primer takve nastave koja podstiče razvoj kreativnosti učenika. U 5. razredu osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Stopanji kod profesora Miodraga Sretenovića. Ovaj čas posvetit ćemo imeničkim zamenicama. Radit ćete u parovima. Otvorite 44. stranu gramatike. Da se prvo podsjetimo šta su zamenice. Ko će da pročita pravilo iz gramatike? Hajde, Jovana. Zamenice su reči koje upućuju na bića, predmete, pojave i na njihove osobine. Dobro je, a sada pročitajte ovaj strip. E, sada da mi neko kaže o kom problemu se govori u ovom stripu. Hajde, Katarina. U ovom stripu govori se o ljubavi. Dobro. Ko će sada da nam pročita šta piše u ovom stripu? Hajde, Marina, ti. Ja i ti volimo njega. Ali on izgleda voli nju. Svako nekoga voli, a mene možda niko ne voli. A sada podvucite lične zamenice u ovom stripu. Da vidimo šta ste podvukli. Hajde, Jelena. Ja sam podvukla ja, ti i on. Dobro, sedi. U ovoj tabeli su navedene sve lične zamenice. Ko će da ih pročita? Hajde, Nataša. Lične zamenice. Ja, ti, on. Ona, ono. Mi, vi, oni, one, ona. Lična zamenica za svako lice, sebe, se. U našem stripu srećemo još neke zamenice. Evo, svako nekoga voli, a mene možda niko ne voli. Imamo zamenice svako i niko. To su nelične zamenice zato što ne upućuju na lica. U ovoj tabeli su prikazane i nelične zamenice. Ko će da ih pročita? Hajde, Sandra, pročite nam ti. Nelične zamenice su upitne, ko šta, neodređene, neko nešto, odrične, niko ništa i opšte svako svašta. A hajde sada neko da nam kaže kakva je razlika između ličnih i neličnih zamenica. Hajde, Isidora. Lične zamenice upućuju na određena lica. U jednini su ja, ti, on, ona, ono. U množini mi, vi, oni, one, ona. Isidora, dobro si to pročitala. A šta je sa neličnim zamenicama? Miloše? Nelične zamenice ne upućuju na određena lica. Dobro.
Imeničke zamenice su veoma važne u govoru i pisanju, zato ih i učimo. Na primer, ako se obraćamo licima, onda kažemo: ko galami? Ja, ti, on, ona, ono, mi, vi, oni, one, ona. Niko, neko, svakog može da galami. A ako se priča odnosi na stvari, onda bi to izgledalo, na primjer, ovako. Šta se razbilo? Nešto se razbilo. Ništa se nije razbilo. Svašta je moglo da se razbije. Eto, zato su važne te zamenice. A sada ćemo raditi vežbe upotrebe imeničkih zamenica. Pratite prvi zadatak. Nastavnik je ušao u bučno odeljenje i začudio se. Smisli šta su đaci odgovorili i upotrebi zamenice iz gornje tabele. Znači, posmatrajte tabelu i analizirajte zadatak i napišite zamišljeni razgovor između nastavnika i učenika iz odeljenja. Ali pazite da upotrebite zamenice iz gornje tabele. I lične i nelične. Je li u redu? U redu. Na posao. Morate kao da se zamislite, sarađujte između sebe u paru. Dogovarajte se ako vam nešto nije jasno. Dogovarajte se i saradnički, saradnički. E, deco, sad dolazi ono najvažnije. Da vidimo šta ste smislili i napisali. Koliko ste bili kreativni. Da čujemo Martinu. Šta je ovo? Ko je ovo uradio? Mi nismo, rekao je neko. Ali svašta je napisano. Svako je to mogao da napiše. Da li ste to napisali vi? To su oni iz drugog odeljenja. Znači, niko nije napisao. Dobro. A sada da vidimo koje si ti zamenice upotrebila. Ja sam upotrebila imeničke zamenice, lične. Mi, vi, oni. I nelične, neko, svašta, svako i niko. Odlično. Da čujemo još jedan primer kako je neko napisao. Evo Marka. Šta je ovo? Ko je ovo uradio? Mi nismo, rekao je neko. Ali je na tabli svašta napisano. Mi nismo ništa pisali. Neko je nešto napisao. Oni iz šestog razreda svašta pišu. Znači, vi ništa, a oni svašta. Dobro. E, da vidimo koje si zamenice upotrebio. Upotrebio sam lične zamenice mi, vi, oni i nelične zamenice neko, nešto, ništa i svašta. E, sada da probamo to da izvedemo u dijalogu. Može li? Može. E, ajde. Šta je ovo? Ko je ovo uradio? Mi nismo ništa napisali. Ali na tabli je svašta napisano. Oni šestog razreda svašta pišu. Znači, vi ništa, a oni svašta. E, sada je pred nama sledeći zadatak. Zamisli svoj razgovor s nekim ko te nagovara da činiš nešto loše. Da pušiš, kradeš, piješ,
i slično. Kako ćeš to da izbegneš i da sačuvaš svoj ponos? Njih ne bi trebalo da povrediš. Koristi zamenice. Ko će da pročita svoj rad? Hajde, Nevena. Ti si kukavica ako ne pobegneš sa časa. Ja baš volim taj čas. Svako neka odluči za sebe. Svašta pričaš. E, sada nam reci koje si zamenice upotrebila. Ja sam upotrebila lične zamenice. Ja, ti i sebe. I nelične zamenice. Niko, svako i svašta. Dobro. E sada da se poigramo, pa da to kažete u dijalogu. Vas dve u paru. E, hajde. Ti si kukavica ako ne pobegneš sa časa. Ja baš volim taj čas. Niko neće biti na času. Svako neka odluči za sebe. Svašta pričaš. E, dobro. Sada da čujemo šta je smislio Nemanja. Ti si kukavica, ako ne smeš da zapališ cigaretu. Ja to neću i nisam kukavica. Ti ništa ne smeš. Ti si slabić. Neko svašta hoće, a ja to neću. Upotrebio sam lične zamenice. Ja, ti i nelične ništa, neko i svašta. E, deco, da zaključimo. Nadam se da ste vi zapamtili značaj neličnih zamenica i ličnih. Lepo ste smišljali njihovu upotrebu i mislim da ih nećete zaboraviti. Ne, nećemo. E, drago mi je.